Na platformi Trag biljke ne postoji početak i kraj sezone. Mi smo stalno u kontinuitetu. Neprekidno smo u setvi, sadnji i berbi. Ali ipak, kako nam se približava sneg, možemo da sumiramo neke rezultate. Sada kako se snegovi približavaju, baštovani sumiraju svoje rezultate. Rezultate postavke projekta Motivacione biobašte i generalno svoje baštinske sezone. Tako imamo baštovane koji su fantastično zadovoljni svojom sezonom i one koji baš i nisu. Zato u ovoj epizodi pričamo o vrlo važnoj stvari. 3 greške koje ste napravili što je rezultiralo lošom sezonom. Dobrodošli u još jednu epizodu. Ja sam Biljka, ovo su naši tragovi. Mnogo pričam o organizaciji zona, organizujem javne konsultacije, ali zone generalno ljudima i dalje nisu jasne. Zone su čista humana vrednost. One u centar zbivanja stavljaju samog čoveka. Prva vaša greška jeste to što niste imali dovoljno sadnica. Sadnice su ključ uspeha u jednoj Nordic bašti. Zapravo, ako imate projekat Trag biljke, projekat Motivacione biobašte, ključne su vam sadnice, jer uz sadnice mi smo kreativni. Uz sadnice možete da postavite datum, možete da premostite situacije u kojima kasnite i sadnice vam daju punu slobodu. Dakle, u ovoj situaciji je jako važno da znate da je potrebno vrlo malo vremena da se poseje seme i da se dobiju sadnice. Postoje čak sezone u kojima se to na neki način lakše može premostiti kao što je letnja sezona, ali u rano proleće, u jesenjoj zoni i u zimskoj zoni, ukoliko nemate sadnica, vi jednostavno ne možete da postavite svoj projekat. Presada 20. novembar, moja, praziluk, kineski kupus, blitva, salate, radič, cvekla, rotkve, kelerabe. Koji je vaš izgovor? Pa nemate presadu. Ovo je letnja salata koja je posađena 15. jula. Da u tom trenutku nisam imala sadnice, ne bih sada imala berbu Iceberg glavica. Mnogo sadnica sam proizvala upravo u ovakvoj kesi. Hajde sada štopaću sebi vreme da vidim koliko vremena treba da biste vi napravili sebi sadnice salate. Nulta pozicija mi je to što sam uzela kesu i sada ću štopati vreme. 3 minute i 16 sekundi da bih napravila ovo. I sada ću ovo još da probušim. Uključujem dalje štopericu i radimo setvu. Da vidimo koliko vam je realno vremena potrebno da posejete presadu salate. Sada ću samo da napravim tunele. Možete kako god, bez neke velike preciznosti, što ređe. Dakle, kesu sam izvrnula, napravila mali lavor, ne morate ni posudu da imate. I vrlo sporo sejem, ja sam inače mnogo brža. Imitiram kako bi trebalo vremena prosečnom baštovanu, odnosno koliko vremena. I sada ću ovo da zalijem i setva salate je gotova. Sada ću da isključim štopericu, dodat ću još i zalivanje. Dobila sam 4 minute i 13 sekundi. Dodat ću tu još 5 minuta ako treba. Za 10 minuta vi možete da posejete presadu po mojoj štoperici za 5 minuta sa sve punjenjem ove improvizovane saksije. Sad me zanima koji je vaš izgovor, pa presadu uglavnom nemate. Druga, ne manje bitna greška jeste nepostavljen no-dig sistem. Ako želite da postavite projekat Motivacione biobašte, to je perma bašta, to je bašta koja se sastoji od perma modela. Perma modeli su nezavisnost. Šta to konkretno znači? Ne zavisite od vremenskih uslova. Pogledajte epizode i vidjet ćete da ja sadim po kiši, sadim po snegu. Dakle, meni uopšte ne smetaju vremenski uslovi. Podsjetit ću mnoge od vas da niste mogli da postavite projekat do kraja zato što ste krenuli sa zaoranom površinom pa ste htjeli put biobašte da dođete do nekakve no-dig bašte. To je bio pogrešan put. Imali smo kišnu sezonu i mnogo baštovana naprosto nije moglo da postavi niti jednu zonu, a kamoli čitav projekat. Jednostavno uvek ste kasni. Zato je bitno da postavite sistem do kraja. Jer sada zamislite da je rano proleće, vi želite da zaorete svoju baštu, želite da uradite obradu bašte. Vi zavisite od toga da li je padala kiša, da li je blato, kada će se osušiti da vam uđe mehanizacija. Pogledajte ovo. Ja ne zavisim od mehanizacije. Dok su u mojoj okolini obrađivali bašte, ja sam uveliko brala lukove, salate, brzi uzgoj i moj grašak je već bio procvet.
Postavka Nordic sistema, odnosno permamodela, daje vam nezavisnost i slobodu. Ne zavisite od kiše, različitih vremenskih uslova, snega, jer sve to samo sklonite, napravite suve tunele i gnezda i možete odmah da obavite setvu. Zamislite sada da sam u zemljanim gredicama. Zemljane gredice kasne, pada kišovi, ne možete ništa da radite, tu je blato, u blato se ne može ubaciti seme. Ovako potpuno ste nezavisni. Uđete, posejete, posadite i samo čekate da nikne. Dakle, vama sezona zavisi od dobre postavke Nordic sistema, tačnije permamodela. I konačno, treća greška, nešto što je pomalo frustrirajuće, jeste to da poštovani malo prate signale. Kada dam signale za setvu i sadnju na otvorenom polju, tada dajem je neki klizni period. Taj period uvek traje nekih 10 dana. Postoje baštovani koji odmah reaguju na signale, ja sam jedna od tih, a postoje oni koji čekaju posljednji signal pa onda ponovo postavljaju pitanje da li imam još malo vremena, do kada se može obaviti setva i sadnja i tada rastegnu taj moj signal na nekih mjesec dana. Naravno, oni ne mogu da imaju kvalitetnu berbu i puka slučajnost ili sreća je ako uberu kvalitetne plodove iz datog signala. Signali postoje zato što je program stabilan, dakle taj program ima neke svoje amplitude, vrednosti, parametre. Taj program vam garantuje uspeh berbe i kontinuitet i setve i berbe samo ukoliko ga pratite. 20. oktobar ja berem tikvice. To je zato što nisam napravila ni jednu od navedenih grešaka. Napravila sam permamodel, ispoštovala signal za setvu i sadnju i imala sadnice. Poslednji signal za kelerabe dat je u Rotkvalen. Signal za zimsku zonu je ključan jer sada još uvek sve ove zimske kulture rastu. Uveliko sam u berbi nansen salate, luka i spanaća zato što sam 15. jula na dati signal upravo posejala jesenji brzi uzgoj. Pogledajte kako imam odlične rotkve. To je zato što sam na vreme postavila Rotkvalent. Signal za Rotkvalent dat je za planine, kontinent, balkone i primorja. Razlikovao se, ali je dat na vreme. Kako vam se dopada moj kineski kupus? Ogroman je. Pogledajte kako su mu veliki listovi. To je zato što sam setvu i sadnju obavila na vreme. Setva 15. jul kada je dat signal za jeseni brzi uzgoj.